Reciklirajmo humano, jasna poruka projekta spoja humanosti i očuvanja životne sredine. Aleksa Živković, svima poznat kao Potrčko, projekat realizuje uz pomoć svih zainteresovanih građana. Cilj je da motivišemo naše sugrađane da recikliraju, da pre svega prvi korak u reciklaži jeste odvajanje otpada i da prodajom PET-a to više nije đubre, nego je zapravo sirovina. Kao i dosadašnji projekti, svi su imali humanitarni karakter, tako da osnovni cilj nabavka opreme za fizička i pravna lica. Prvi cilj projekta je nabavka UV sterilizatora za službu hitne medicinske pomoći Pirot. Među onima koji su se priključili realizaciju ovog projekta su i učenici osnovne škole 8. septembar. U školi stalno realizuju različite humanitarne akcije. PET ambalažu svakodnevno odlažu u kontejner koji je postavljen na ulazu u školu. O reciklaži uče i na časovima. Ja stalno kad se vraćam iz škole ili dolazim, bacim po jednu flašu. Reciklaža je proces kojim se od starih predmeta pretvaraju novi predmeti. Donesem ovde flaše, a te flaše su u stvari naše sredstva za reciklažu, a reciklažom će se dobiti sterilizator za hitnu službu u Pirotu. Pa skupljamo flaše i ostavimo ih u kontejner i čepove odvojimo i pomognemo ljudima. Realizacija projekta prilika je i za podizanje svesti o značaju odlaganja otpada. Znamo da je reciklaža na katastrofalnom nivou, da su nam reke, jezera, čak i centar grada, neka mesta koja nisu predviđena za odlaganje otpada, puna otpada. I ovo je jednostavno naš apel, vapaj, vrisak, da ljudi počnu da odvajaju i da za početak makar počnu koriste kantu, a nadam se da će početi da razvrstavaju otpad i da se priključe projektu. Svako putovanje, ali i sada, zahvaljujući internetu, pratim ono što je trend u svetu i ono što su Nemačka, Japan, šta radi Sjedinjene Američke Države, šta radi Rusija. Znači, gledam na sve strane i ono najbolje iz sveta skupljam, primenjujem, ali mora da se prilagodi na lokalno tržište. Ja, naravno, tu uvek ubacim bicikl i uvek ubacim humanitarni karakter, tako da ima tu dosta svetskog sa nekim potpisom pirotskog. Pre ove akcije prikupljena su sredstva za nabavku papuča i posteljina za dečje odeljenje Pirotske bolnice. Realizacija projekta ne prestaje. Živković najavljuje da je ideja da u budućnosti bude namenjen i pomoći socijalno ugroženim pojedincima nabavkom neophodne opreme za rad. Svi koji žele mogu da se priključe i recikliraju humano, kaže Živković.